Interesuje me kakve tendencije odnosno na ranije, smo mirniji, smo... Pa gledajte, u suštini, znači, Pirot nema neku tradiciju to. Nekih težih krivičnih dela koji se tiču daleko krivnih delikata i tako. Toga nema. Uglavnom su stvari koje su ili privatne tužbe koje se tiču uvrede ili lake telesne povrede. Se tužimo i dalje, svađe ima. Pa ne bih baš toliko rekao, ja sam duže vremena, 30 godina već advokat maltene, ja bih rekao da je manje za takve stvari. Za međe, za imovinu, brat. To sada toliko košta, recimo samo recimo izlazak geometra, recimo veštaka i tako dalje, a znamo sela u kakvom su nam stanju, tako da sada je vrlo retko da možete naći nekoga ko bi mogao da isprati sve te troškove da bi eventualno došao. A s druge strane, ja se nekad šalim, imao sam par slučajeva gde sam imao znači neka zauzeća u nekim selima vrlo zabačenim, tu se radi ljudima koji su došli iz inostranstva. I onda kad počnu da se tuže, ja u šali nekad kažem, pa vaš više kvadratni metar košta ovde nego u Knez Mihajlovoj. A recimo koliko je recimo u tom selu, recimo možete kupiti celu kuću za par hiljada evra. Kad vas zovem, često kažete da ste u Dimitrovgradu. Šta to znači? Pa u Dimitrovgradu to su dela koja se tiču uglavnom krivična dela sa granice, a imam i neke parnične predmete koji se vode u Dimitrovgradu, bračne tekovine i tako.